Evo ga upravo neko pored mene. Golfu 7 autoškola. Momče, želim ti da položiš samo jako. Kada vozite u Beogradu i isto tako kad vozite u Londonu, veoma je bitno da se ne obraćate pažnju na drugi ljudi i kako drugi ljudi jednostavno reaguju. Da, mi vozimo brzo i tako malo se bahatimo, ali apsolutno svuda su ljudi, čim vide ovu L tablicu, odmah, bam, seci, ludilo. Jednostavno ne poštuju da je to neko ko jednostavno je nov u saobraćaju i da nema toliko iskustva i da može da se realno istrumira. I da, tako da ne obraćajte pažnju na to ako polažete za vožnju anytime soon. Dobro jutro narode, dobrodošli u Vlogmas broj, pa piše vam tu dole, ne znam, sinoć, zašto sam pospan, zašto ne znam gde se nalazim, zašto, zato što sam legao, zato što juče nakon snimljenog challenge-a smo ostali i došla je Tamarina drugarica i krenuli smo da pričamo o nekim ljubavnim problemima i pričali smo do 2 ujutru zato što ih ima toliko i onda naravno u 2 ujutru, pošto je bio ponedeljak, danas je utorak, kako sam ja to proračunao, juče je bio ponedeljak, danas utorak, jeste vidjeli vi to? Upravo je prošao policajac, kako me je pogledao otprilike, šta radi ovaj dečko. Pošto je bio ponedeljak, odnosno utorak rano ujutru, ja sam krenuo da vozim i kad sam video koliko je prazan grad, ja to mnogo volim. Od Novog Beograda još sam krenuo da se vozim preko Vračara, preko Bulevara, preko... Znači, apsolutno sam se kroz ceo grad provozao bukvalno za 10 minuta i to mnogo volim kod Beograda zato što random night otprilike, ja mnogo volim tako kad se vozim uveče u kasne sate, odnosno rane sate. Na kraju sam došao kući u 3 ujutru, zaspao sam i sad sam se probudio u 8:30. Drugari, malo sam smoren, tužan ili ne znam šta da vam kažem. Dona, labrador koga smo čuvali prošle godine, prošle zime u našoj garaži, što sam spomenuo u nekom od prethodnih vlogova, što i dalje vodimo računa o njoj. Ima 18 godina i mi smo čitali na internetu kako su to veoma odgovorni psi. Treba im puno pažnji, vole društvo, ljudi i sve to. I sama pomisao na to da jednostavno su ljudi ostavili tako ispred svoje kuće, iznad, odnosno ispod vedrog neba i da kisne i da ne snegu i sve to okej, sva sreća, evo sad je 10 stepeni, znači nije uopšte hladno, to je za nju šta više toplo, ali kad je ono -9, mi smo dolazili, pokrivali smo je sa ćebićima i sve to, zato što više ne može da šeta i zadnje noge su je baš oslabile, šta više teško onda ide i u WC i, odnosno, obavlja. Mnogo je teško gledati životinju kako se tako muči i još pogotovo kada znate da njen vlasnik, odnosno apsolutno vidite da njen vlasnik ne radi, ali ni 1%, apsolutno ništa ne radi po tom pitanju i to je onaj moment gde, ne znam, osim što ovo delim sa vama, voleo bi da kažem, ljudi, ako uzimate životinju, shvatite da to nije igračka, da to nije nešto što danas imate, sutra nemate. Jednostavno, ako uzimate, imajte na umu da je to živo biće, da ne možete samo da uzmete životinju i da jednog dana kad vam dosadi ili jednog dana kada taj pas više nije toliko aktivan ili zamislite vaše roditelje, zamislite kada oni dođu u godine kada više nisu toliko aktivni ili, evo, moje babe i sve. Moramo da vodimo računa o njima. Mislim, ne razumem u kom momentu se sad pas sa kojim ste proveli 18 godina i labrador koji je kao čovek. Znači, vi vidite kako vas samo gleda i koje reakcije ima i kakvu interakciju ima s vama. Vidite da je to pas koji nerealno mnogo razume i nerealno je slično čoveku. I samo bih vas zamolio da ukoliko imate psa ili ukoliko želite da uzmete psa, samo razmislite o tome da nije to privremena stvar, da će biti teških dana i da jednostavno kada dođu teški dani morate biti spremni da toj životinji pomognete. Ono što sam hteo da kažem jeste da, s obzirom da je takva situacija, mi jednostavno mislimo da smo uradili sve što smo mogli
oni se iseljavaju iz te kuće, što znači da... To sad znači da je još gore sve i... Ali meni moment gde tu postoji šupa, u tom dvorištu postoji šupa u kojoj se apsolutno ništa ne dešava i samo vrata da su bila otvorena tokom prošle zime, tokom ove zime, znači samo vrata od te šupe da su bila otvorena i da je neko ubacio unutra, da ne stoji pod vedrim nebom, da bude zaštićeno od vetra i sve to, taj moment, taj sebičluk, taj moment otprilike nehumanosti, to meni nije jasno. Ja to, evo, znamo Donu godinu i po dana i apsolutno, ma i 2 dana da je znamo apsolutno kao što smo i znali prošle godine, ne možemo da tako nešto da priuštimo, da jednostavno kao, okej, nema veze. Kako nema veze? Tako da, mislim jednostavno da, mislim iskreno, nisam siguran da li je potvrđeno, ali mislim da sutra potencijalno će odvesti na uspaljivanje. Kad kažem, ni sam ne verujem, dok otprilike ne razmislim šta to stvarno znači. A opet, živela je 18 godina, nadam se da je živela lepo, zato što mi smo je tek prošle godine videli, ali ipak je to veoma dugačak život, Labradori žive do 12 godina, ovo je apsolutni fenomen, mislim, osim ako mi to nešto ne tumačimo pogrešno, ali nema šta da tumačimo pogrešno, 18 godina za svakog psa je wow. Imamo osjećaj da u ovom momentu se realno životinja više muči nego što recimo uživa i naravno to je jako teška odluka da se donese, ali baš tako, kad dođe do toga da vidite da se životinja toliko muči, preispitate se otprilike zašto i čemu. Ne znam, drugari, teško mi je da pričamo o ovome, tako da ćemo da prestanemo. Idem sada da se vidim sa mojim drugarom Markom, na bulevaru smo trenutno, nije bitno. Mogu da vam dam autice za kosu, kao što vidite u nekom... A sad nije više žbun, ovo je sad neka mini palmica u pitanju. Ovo je drugi dan nakon što oprana posla i još malo gela, tako nekako izgleda. Pomislio bi neko stvarno da želim da budem beauty blogger. Da, neko mi iskomentarisao na videu. Postajem pravi beauty blogger s ovim update-ima za kosu, što mi je mnogo bilo simpatično. Jer zamislite stvarno da postanem beauty blogger, a otprilike nemam ne da ne bi mogao, nego nemam 3 veze s vezom. 3 veze sa beauty svetom, osim što mi sestra radi za make-up brand, otprilike ne znam kad dođe do skin care, kad dođe do hair care ili bilo koje care, ja apsolutno sam toliki neki anti nemam predstavu o čemu se, znaš, ja ujutru se probudim, umijem se i to je to, nema tu sad neko šminkanje, neke kremice, pomadice i šta već. Drugari moji, život je luda stvar. Trebamo ga iskoristiti do maksimuma i trebamo voditi računa jedni o drugima. Ja jednostavno ne samo kad mi je neko blizak ću da vodim računa o njemu, ja ću da vodim računa zato što smo pričali kad je bio onaj napad u tramvaju, jednostavno nećete samo da pomažete ljudima koje znate, koji su vam bliski. Jednostavno humanost je nešto što svako od nas bi trebao da posjeduje u svom organizmu, da kažem. I samim tim, kada vidite životinju koja se smrzava, pomozite na neki način. Ili ako vidite životinju koja gladnuje, dajte neku hranu. Ako vidite da je neko pao na ulici, pa sagnite se, pomozite mu. Ili ako nekom nešto ispalo, pa ako neki maniri, neki, da kažem, osnovni, ne znam u kom momentu i zašto bi ko rekao, ja ne želim da pomognem ovoj osobi, ja ne želim da podignem to što je ispalo, ali mogu da vam garantujem, kada budete uradili to, znam da zvuči otprilike onako potencijalno banalno, ali verujte mi, kad uradite to, mnogo se dobro osjećate. Tako da tu, apsolutno, kad vam predlažem da tako nešto odradite, apsolutno nemam nikakvu zadršku, zato što znam svaki put kad sam nekome pomogao i pogotovo kad sam pomogao nekome, jer o tome se radi, očekivanja. Ljudi to ne očekuju i onda stvarno kad im pomognete, oni se toliko iznenade i otprilike hvala ti kao i posle toga i vaš dan za početak je toliko ulepšan. Otprilike uradili ste nešto dobro i to je neobjašnjivo zašto se osjećate toliko dobro, ali osjećate se toliko dobro jer znate
da vam je neko bio zahvalan da ste pomogli, da ste uradili nešto dobro. A isto tako, na neku stranu ste i njihov dan, dobro, može neko da me pusti, molim vas, pričamo ovde o dobrim namerama. A obaška to što ste njihov dan stvarno ulepšali i to što će oni donekle nastaviti dalje sa nekom pozitivom i jednostavno, zato što za početak svi to nekad zaboravimo i otprilike svi mislimo da smo neke mašine i onda kad vam neko tako uradi, kad neko pomogne, ne mogu da se setim i meni je neko skoro pomogao gdje sam bio u fazonu, wow, svaka čast. Onda moj dan posle toga, nakon što mi je ta osoba pomogla ili da, ne znam tačno šta je bilo, posle toga je moj dan bio eto za toliko bolji i za toliko ulepšan i ja sam onda išao dalje kroz moj dan pozitivniji i onda sam i ja dalje emitovao tu pozitivnu energiju i onda sam ja i dalje pomagao drugim ljudima i jednostavno imao nekako motivaciju da pomognem ili da budem pozitivan, što se prenosi veoma i to je lančana reakcija, to hoću da vam kažem, da jednostavno kad bi svi bili pozitivni, gde bi nam bio kraj, realno. Eto, to sam hteo da podelim sa vama, drugari.